Moji gosti u prelistavanju su Branko Branković, bivši ambasador u Ujedinjenim nacijama i novinar lista Politika Marko Lakić. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Dobro jutro. Završene su olimpijske igre, pa više na naslovnim stranama nije samo sport, ima i drugih tema. Hajde da se i osvrnemo na njih. Evo, možemo da krenemo od Informera. Naslovna strana, predsjednik Vučić satima razgovarao sa građanima o iskopavanju litijuma, platama, privredni, bezbednostnim izazovima. Koliko je ljudima važno to da mogu direktno da postave pitanje predsjedniku? Pa naravno da je važno, nemojte da se zavaravamo, jer to je glavni izvor informacije. Da, i to se videlo uživo u prenosu. Da, bome, nemojte, to nije, pišem pismo pa da mi neko odgovori. Tako da mislim da je ovo bio odličan potez. O tome kako će i šta će da se radi kad je u pitanju taj uslovno rečeno problem, to ćemo tek da vidimo, ali je činjenica da za sada to ništa ne kreće sutra i ništa neće da krene pre nego što se sve, bar koliko ja vidim, detaljno ispita sa svim mogućim plusevima i minusima. Tako da, a pogotovo što ja nisam neki ekspert, meni je važno šta će eksperti da kažu o tome. Evo, imamo i naslovnu stranu Alo novina. Stranci ulažu stotine miliona evra da sruše vlast. Guvernerka Jorgovanka Tabaković je to rekla. Komentarišemo i to. Nemam ta saznanja. U svakom slučaju, ja bih se nadovezao ovo prethodno, ili tako o čemu ste govorili, to je da je, nažalost, ta priča o litijumu visoko politizovana i da tu za sada najmanje ima ekonomije, ali tako i najmanje ima, da kažem, logike i neke eventualno ozbiljne rasprave. Ja bih izvukao ono što je rekla politika, ne zato što dolazim iz politike, predsjednik je jasno poručio, zarada ne sme biti ispred zdravlja. Mi smo, valjda, i ole, zrelo i ozbiljno jedno društvo, tako da ne možemo da dozvolimo sebi, niti ja ne mogu da verujem da neko i dalje postavlja stvari na taj način, evo sad će predsjednik da nas potruje ili neko tako ima krajnju nameru. Tako da, znate kako, ali ja u svemu tome vidim nešto dobro. Ta neka zapadnoevropska društva su se ekologijom bavila 80-ih, 70-ih godina. Evo i mi konačno stižemo na red, jel tako? Izgleda da nacionalizam i te priče su jednostavno ostali za nama. Tako da ovo jeste suštinsko jedno pitanje vezano za razvoj. U svakom slučaju dobro, jel tako? Dobar izbor. Kako je to sve izgledalo? Predsjednik je satim odgovarao na pitanja građana. Bilo je čak ljudi koji su učesnici protesta. Jeste, koji su došli. To je Ana Brnabić jeste i rekla. Kaže, došli da kažem i druga strana. Vidite, to je početak jednog procesa. Osmatramo o čemu su oni pričali. Međutim, to bi trebao da bude i početak jednog šireg procesa, ali tako te komunikacije, ali mi i dalje o tome svemu znamo vrlo malo. I ono što je predsjednik stalno ukazuje pažnje u posljednjih dana posebno, da je Rio Tinto napravio ozbiljne propuste i zbog čega on, kako otvoreno kaže, vrlo besan na njih, je li tako? Ali sam predsjednik je bio iskren. On je rekao, ja nisam stručan, hajde, izvolite, vi sigurno znate više o tome. Čak i žena koja se javila na početku i postavila pitanje. Apsolutno. Znate kako, ako ne budemo razgovarali, nećemo znati ništa o tome. Znači, to jeste suština i to treba da bude model koji u naredne dve godine treba da pokaže da li je ovo društvo tako zrelo i da li mi možemo da iskoristimo tu priliku. Ja polazim od toga, nije popularno reći, pošto, pazite, toliko je sve politički obojeno da se struka povukla. Vi najmanje imate danas, ili tako, struke koje će reći ljudi, mi možemo to uradimo tako i tako. Mislim da je litijum strašna prilika i dobra prilika za Srbiju. Ne samo ekonomska, i geopolitička, i kako ćemo se mi pozicionirati u ovom delu Evropi, kako će nas Evropa percipirati. Tako da mislim da je bilo loše da padnemo, da kažem, već na tako prvom koraku i zato mislim da je ta komunikacija, taj sastanak sa ljudima, apsolutno najbolji model koji treba da reši sve nedoumice. Šta mi još, izvolite? Ništa, samo sam teo da kažem. Postavljam ozbiljno pitanje, zašto neko koji ne zna detalje, kao što ne zna ni ova druga strana, a priori odbija tako nešto. I moraš da dođeš u situaciju da posumnjaš da on to ne radi sam, nego ko zna koga gura na tako nešto. Ne mogu ja, bez obzira koliko sam opozicija, ovo što rekao kolega politizovano, da vlasti ili nisam, ne mogu unapred da pričam ovo ne valja. Po čemu? Ajmo svi zajedno, ako Bog da i sreća junačka, da vidimo koje su koristi, a kako da te koristi najbolje izvučemo. Ako možemo, napred. Ako ne možemo, niko nije lud da ide protiv samog sebe.
Ali, nažalost, tako je kako je, kako reče. Takav smo narod, jednostavno. U ostalom, pazite, ovo je jedan veliki ispit za ceo naš narod. Što sam ja rekao, bavili smo se nacionalizmom od 90-ih. Nije to bio naš izbor, ali to su bile nametnute teme. Onda smo se bavili privatizacijom koja je potpuno promašena, koja je rasturila, da kažemo, ovu zemlju. Ajde da razgovaramo o nečem pozitivno i ovo treba da bude test za naciju, za društvo, ili tako. Jer, kažem, ali nažalost, da se sve to jedna politika i otprilike to nećeš kopati. Ja pre neki dan gledam na YouTube-u, neke društvene mreže, neka žena pokazuje tu bušotinu i kaže ovako, ovo je radioaktivno, ovo je zagađeno, ovo je otrov. Tačno ono tagovi da bi prepoznala tako društvene mreže, da bi bilo bolje plasirano. Ako je radioaktivno, kako se ona ne plaši da tu stoji? Svi pričaju o svemu, a niko ne zna ništa. Jasno, evo vi ste pomenuli nacionalizam, pa kako i da ne pričamo o nekim i o takvim pojavama kada imamo sad situaciju i hapšenje u Hrvatskoj našeg državljana poznatog beogradskog advokata, ne znam jeste li to ispratili, verovatno jeste, zato što je na društvenoj mreži podelio krajišku pesmu. Nije suština u tome. Ja sam u petak bio u Hrvatskoj, u Ličkom Petrovom selu i imao sam jedan duel sa tamo okupljenim stanovništvom, mogu to tako da kažem. Oni nas ne razumeju, mi njih ne razumeju. Za njih Jasenovac nije tema, to se nije desilo. Srbi su četnici koji su u Blajburgu preobučeni u partizani, ubili 350.000 Hrvata. Kad ja kažem, ne možete da pevate pesme o Juri Francetiću i Rafaelu Bobanu, to je ispod svakog nivoa, apsolutno. Čak sam ja još ako najam, pa pokušao im objasniti da ne mogu da se Draža Mihajlović i oni porede. To su neke dva različita nivoa u istoriji. Ne vredi. Oni jednostavno ne dozvoljavaju i mislim da taj više mene tu uznemirava ne šta je on uradio, taj advokat, je li tako? Čovjek peva u duž autoputa, može peva šta god hoće, je li tako? Da, u svom automobilu. Ono što mene zanima jeste kako koji sisteme koje Hrvatska služba koristi, je li tako, policija tajna, da oni, znači kad vi uđete, oni detektuju vas, iščešljaju sve vaše društvene mreže i tamo neki cenzor kaže, a ovo je nacionalista, ajde njega da procesuiramo, da ga kaznimo. Vi kada ulazite i kad se registrujete na društvene mreže, tamo vama ne piše ono tako sitnim slovima, obratite pažnju bezbednosne službe. Ne, nego bezbednosne službe će vaše lične podatke pregledati. To ne piše tamo. To je kršenje zakona. Jasno, ali pričat ćemo o tome u nastavku jutra, nego što samo ste napravili dobar šlagvort uvodu u ovu priču. O time ćemo se baviti oko 10 sati, ako se ne varam. E sad, gospodine Branković, jeste li gledali intervju koji je Trump dao Elonu Musku i kako vam je to zvučalo? Videlo ga oko milijardu ljudi u prva 24 sata, uživo su pratili milioni. Da vam kažem, to me uopšte ne iznenađuje. Mislim da je taj intervju bio smešten u najbolje moguće vreme, a da ne kažem i onu drugu reč namešten, da bude upravo sada, kada je Trump u zaletu, a kada je demokratska stranka povlačenjem Bajdena, jeste postavila Kamilu Harris ili tako dalje, kako je ime, za to što jeste, ali Trump ide velikim koracima još od kada su počeli da ga tužakaju, poosuđuju, oni uopšte nisu svesni bili koliko su mu učinili dobroga, jer su mu napravili reklamu. U ovom trenutku ovaj intervju Trumpa je pokazao da on čovek po meni izgleda zna šta hoće. Pod jedan. Pod dva, znat kako i na koji način da to plasira. I po tri, teško da će moći ono što je rekao, a da ne kažem obećao, a da ne izvrši ako postane predsednik. Prema tome, to je za sada, vidjet ćemo gde i kako, ali je činjenica da su svi gledali i videli i to u Americi ima velikog odjeka, ruku na srce. Šta mislite vi, gospodine Lakiću? Kako je vam sve to izgledalo? Mene to izgleda, kaže, meni to nije vest. Oni mogu da sednu i da tako, mislim, mada i globalno jeste kad gleda milijardu ljudi, ali tako to je. Mene više pravo da kažem iz tih da kažem, to Google američkih izbora zanima kako će se Amerika odrediti prema onome što se dešava u Ukrajini i prema na Bliskom istoku. Može li Trump da poveća broj pristalica s obzirom na to da istraživanje pokazuju da mu je Kamala Harris veći protivnik nego Biden?
pa to je logično. Znate kako, Biden uopšte nije bio protivnik. To je bila jednostavno, da kažem, neka ishitrena situacija. Svi smo znali da je Biden ostao, ne bi on apsolutno pobedio nikako. Kamala Harris je povukla neku novu, tako svežu energiju. U ostalom, ona dolazi iz te neke etničke zajednice, ona je poluazijat, polu tako afroamerikanka, tako da ona može da povuči tu dobar deo tih glasača. To je Amerika. Amerika je strašno komplikovana. Nije tako jednostavno kao Srbija, jer tako i Evropa. Kod nas je sve tako jednostavno. Ona je povukla, da kažem, ostalom, ona je nova na tom talasu. Pitanje je da li će taj talas i kada će možda splasnuti. I pitanje je šta će se još desiti. Jer ne zaboravite da smo nedavno imali atentat na Trumpa. To nije bilo kakav događaj, jel tako da kažem. To je vanserijski događaj koji mu je sigurno doneo apsolutno dosta toga. Ali kažem, američki izbori, ne zaboravite, dovoljno je sutra Iran da odgovori Izraelu i da se tamo zakomplikuje situacija, to će se ponovo također uticati na američke izbore. Tako da to je saga koja traje celu godinu, ko latinoamerička serija, i stvarno ne bih se ograđio, ne bih, pravo da vam kažem, prejudicirao do kraja šta će biti. Možemo da gledamo, nama to ništa neće promeniti, bitno je da ostane ovaj region, jel tako, da kažem, miran, i da mi ostanemo u miru, da se razvijamo, da živimo, eto, samo da nas puste. A suštinski mislim da kogod pobedi na američkim izborima, ništa neće promeniti u našem regionu, da kažem, u našem dvorištu. Tu nema nikakve promene. Ja mislim, ako mogu samo da dodam, znate, postavlja se vrlo ozbiljno pitanje, a evidentno je da je to na sve strane bruji. Postojeći međunarodni poredak više nije onaj koji je bio. Postavlja se jako mnogo pitanje ko i kako će od, sad govorimo o izborima u Americi, da se postavi prema nadolazećem novom međunarodnom poredku. Taj nadolazeći međunarodni poredak ruši neke stvari postojećeg međunarodnog poredka, gde se unilateralizam pretvara u multipolarizam, a ne smemo zaboraviti da je talas zemalja predvođene, dovoljno da kažem, Kinom i Rusijom, praćenje Indija, Brazil i ostali, jasno i glasno su rekli, stvaramo novi međunarodni poredak zasnovan na međunarodnom pravu. E, sad se postavlja pitanje, kad kogoda pobedi, da li će to moći da utiče dovoljno na toga koji je pobedio, da se u to uklopi na način kako Sjedinjenim Američkim Državama najviše odgovara. Da se ne zavaravamo, SAD su velika sila, ekonomska, politička i vojna, i oni moraju da nađu u celom tom novom međunarodnom poretku nešto novo što do sada nisu imali. Oni su sad imali od raspada Sovjetskog saveza što god su hteli. Ovo sada više neće moći tako. I kako će se i na koji način novi predsednik ili predsednica snaći u celoj toj stvari, od toga će zavisiti u kojoj meri će Sjedinjene Američke Države moći sebe da dovedu na odgovarajući nivo kao velika sila. Oni jesu velika sila. Najveća su. Da, nema tu šta. Ali postavlja se sad, ima tu mnogo još. Gde će Evropa, kako će Evropa, hoće li uspeti sebe da izvuče iz ovoga u što se uvalila, i tako dalje, i tako dalje. Ali je činjenica ovo što je samo jednu rečenicu, što reče kolega, da mi vidimo da budemo mi van svih tih raznoraznih ratova, ali se postavlja i pitanje eventualno novo ponašanje Amerike prema nama, vezano za Kosovo. Ja mogu samo da konstatujem da kad je Trump bio, on je pokazivao u to doba nešto veće razumevanje za kompletnu situaciju na Kosovu i Metohiji i na Balkanu. Što naravno Biden... Svakako ćemo pratiti, nažalost, nemamo više vremena. Pa nije ni mogo da promeni u toj situaciji. Znate, to teško ide. Vidjet ćemo, gospodine Brankoviću. Hvala vam na vremenu. Imamo još mnogo pitanja. Nažalost, nemamo kada ih postavimo. Sljedeći put kad nam dođete u goste, pa ćemo malo... Možda ćemo i mi... Zapisat ćemo. Da, zapisat ćemo. Možda ćemo neku medalju i mi da donesemo, pa ćemo... E, može. Sa medaljama zasigurno ćete imati više vremena.